Ponekad se veliki poslovi rode sasvim neplanirano, a tome može posvedočiti i gospodin Petar Drenić iz Crvenke. Naime, on je u poljoprivredi već dugi niz godina, ali se u početku opredelio isključivo za pružanje usluga baliranja sena ili košenja deteline. Međutim, usled nestašice živog novca kod svojih klijenata, za svoje usluge je bio plaćen u jaganjcima ili ovcama koje bi on dalje prodavao. Uvidevši da mu je postalo interesantno da s vremena na vreme vodi računa o ovcama, rešio je da se okuša u ovom poslu kao profesionalac. Po onome što smo videli na licu mesta, rekli bi da nije uopšte zažalio. Pošto se bavim poljoprivredom i radim i usluge košenja, kupljenja, baliranja, i tako sam počeo da uzimam jagnjad uz to i to zavoleo pre 3-4 godine. I eto, želja mi je da napravim neku farmu, da budeš svoj na svome, da ne moraš da radiš za 20.000 negde. Ipak mislim da je to perspektiva za mlade ljude ovde kod nas u Vojvodini. Kao i svaki posao, i ovaj iziskuje mnogo novca, truda i napora, ipak Petar kaže da za sada uspešno rešava sve probleme koji mu iskrsnu i dodaje da gleda isključivo ka budućnosti i svojim ciljevima koje je zacrtao, a to je farma od 150 Ile de France ovaca. Pošto sam prvo lutao 2 godine u odabiru rase, držao sam i vitengar, pa sam zaključio da ipak Ile de France ovca mnogo bolja po mnogim karakteristikama. Tako da, pogotovo što i su uvoz uradili neki ljudi, pogotovo Gabrić Miroslav iz Bačkih vinograda, osvežili krv, tako da po meni mislim da Ile de France ovca najbolja, Radman mesa i tako toga. Tako da, eto, po meni je to najbolje. Sada imam ovde 8 komada, s tim da se sutra odmah ide u kupovinu i cele godine, znači treba da se napravi neka farma, oko 150 komada je moj neki plan. Naš sagovornik nije želeo da štedi ni na jednom segmentu proizvodnje, pa je stoga rešio da odmah kupi čistokrvne Ile de France ovce. Vreme je pokazalo da je to bio pravi potez. Ovo je šiljeganka Ile de France, znači veštačka oplodnja, znači zamrznutim semenom. Vidite njen trup, vidite butine, leđa, glavu, trouglastu, naboranu, mesnatu. Znači to je pravi, čisti Ile de France. Tako da po tome bi nekako ljudi trebali da prepoznaju pravi Ile de France. Što se tiče veštačkog osemenjavanja, po meni je to dobro. Znači došla je sveža krv, došla su, znači, posle budu prave jagnjad i prave ovce Ile de France, pošto je pre samo bila vojna ustanova Karađorđevo, gde je tu krv zatvorena, pomešana. Znači, s ovim je braća Milovanović uradili pravu stvar, što su, pogotovo čovjek taj, ponovio sam iz Bačkih vinograda, što je isto uvezao novu krv, Gabrić Miroslav, to je dobro. Dok ne dođe do zacrtanog broja od 150 ovaca, ovaj ovčar će žensku jagnjad čuvati za sebe, dok će mušku prodavati. A pošto se već upoznao sa prilikama na tržištu, smatra da ovčarstvo ima veliku perspektivu, a za to zaslugu imaju i subvencije od strane države. Mislim da ima perspektivu da nema, ne bi ni to ni radio. Ali ipak država treba, dobro je što je izašla sa 7.000 subvencije sve, ali ipak treba da se dobije neki, pogotovo mladi ljudi, neki kredit za stado, za neku mašinu, za staju, bilo šta, da se pomogne mladim ljudima pogotovo, da bi oni mogli što pre da naprave tu neku priču i da plasiraju svoj proizvod. Tako da, to je to. Znači, ima perspektivu. Veća je potražnja sigurno nego ponuda, baš zbog toga zašto je država dala tu subvenciju. Međutim, ovaj stočar se neće zadržati samo na ovcama, već će uporedo sa ovcama uzgajati i koze. Burske koze iz Južne Afrike, tovna rasa koza. Sa tom isto idem pričom, tako da mislim i da to ima perspektivu. To je koza koja se ne muze, znači samo za proizvodnju mesa. Tako da mislim da ima veću perspektivu nego obično, da kažeš, koze. Koze su kod Jagodine u jednom selu. Tamo će imati ispašu i sve, pa ćemo videti koliko ćemo moći da uvećavamo broj i da napravimo isto farmu tih burskih koza. U svakom slučaju mnogo planova i još više izazova, ali ipak priča ovog farmera predstavlja jedan od recepata za sve mlade koji bi želeli da ostanu na svojim porodičnim imanjima i tu traže svoju budućnost.